čoveče, imam mnogo posla. Ono tamo je najveći rod jabuka koji sam ikada videla. I jest. Preveliki da bi mogla sama to da uradiš. Hajde, bato, moraš da se odmoriš i da ozdraviš. Nisam videla taj voćnjak koji nisam uspela da oberem. Ups, izvini. Do kraja dana ovaj posao će biti završen. Bojim se da je to preveliki zalogaj za tebe. Hoćeš da kažeš da moje usta obećavaju nešto što moje noge ne mogu da ispune? Jep. Ali, ja sam tvoja sestra Applejack, sećaš se? Najodanija drugarica i najpouzdaniji poni. Ali dalje si jedan poni. A jedan poni plus 100 i jabukovog drveća jednostavno je nemoguće. Nemoj da premenjuješ tu tvoju matematiku na ovo pitanje. Rekla sam ti da mogu sama da se pobrinem za ovu berbu i to ću ti dokazati. Pobraću svaku jabuku sa tog drveća potpuno